Imali smo sjajno otvaranje, vodili smo sa 2-0 na poluvremenu, u drugom neočekivan pad, ne znam šta se desilo sa igračima, ušli smo lagodno kao da smo već dobili utakmicu, imali smo mnogo šansi i nismo iskoristili i usledila je kazna. Treći gol je zapravo bio autogol, kako to komentarišeš? Ništa, to je pokazatelj celokupne utakmice, u kom pravcu, koliko smo konfuzno delovali i stvarno kažem, upali smo u neki kanal, to ne smemo da ponavljamo, moramo da ispravljamo. Stvarno autogol je bio na specifičan način. Zdravstveni bilten je dobar, na gostovanjima kao i do sad ne idemo uglavnom kompletni, na domaćem terenu smo manje više svi tu, tako da očekujem da se ekipa mobiliše i da pokažemo da smo igrači za prvu ligu.